Da te ispratimo do kafe. Ne, ne. Šalim. Kako vas nije sramota? Šalim se. Hvalite se cifrom koju ste uzeli na ruletu. Koliko je to para? 50. Mislim, ja ovako pitam. Šta me gledaš? Koliko para? Nemam pojma. Isti. Pa da čujemo prvo pitanje pa ćemo onda. 100.000 uzeli. 55.000. Hvalite se cifrom koju ste uzeli na ruletu. Možete li kupiti 4 metle, 4 kante i 4 džogera? Domestose, deterđent za suđe, sunđere, krpe, ostala sredstva za čišćenje kupatila, podova, prašine i tako dalje. Da platite 4 devojke u kući, da sve očiste kako biste bar par dana živeli kao ljudi. Zanimljivo. Pa evo ovako ću, mogu li ja da odgovorim? Zvoli. Ja ću svoje priloge, jer sam digao 50.000 dati odmah na Astal. Mada sam dao 3 kante i 3 džogera. Čekajte! Ja kad bih rekao otprilike da bi sad sve pare dao na neku drugu stranu, iskreno da ti kažem, meni te pare ništa ne znače. Ja bih najradije prosledio na neke stvari gdje pišem ove stvari. Da, znam, naravno, i tu smo, ali ovdje to je novac koji se koristi u zadruzi. Sve bi dao ovog trenutka što tiče. A što se tiče tih stvari, ja koliko znam, ovdje stiže jedno 80 kutija svake nedelje ovih stvari. Igra istine i zidu. On ima toliko metli da bi kuća trebala da sija. Nije to stvarno, ali ako mi neko dođe i da kaže da treba da se kupi ovo, pa ja ću sad dati 5.000 da se kupi ovo, najiskrenije ti kažem. Evo ja bih da se... Ali Mikica se stisao i ne... Evo Mikica će ti odgovori na ovaj pitanje. Uopšte to nije ovaj sporno i problem. Ovdje nema potrebe sada nikoga da pojedinačno prozivam. Mi nema da ovaj, ne pocenjujemo nikog ovdje, da mi nekog plaćamo, da čisti, radi mi. Pa nije to pocenjivanje, pa ja ako hoću, znaš, ne, ali da me platiš to da ne... Za mene je to pocenjivanje, nekog plati da čisti. Ja ovdje kad mi neko traži... Ja nekom kad mi traži, ja dam, a ima ih ovdje većina, tako da uopšte mi to, znaš, ima i držaka i metli i svega, ali neće niko da radi, tako da nije sporno, uopšte pare nisu sporne. Da. To je to, a? Zanimljivije ovih 100, 200 i 300. Dobro. Pitanje za Necu. Moja ekipa traži 252 Necu. Dobro večer. Dobro večer. Dobro jutro. Govorim napred, znači. Sramoto ljudska. Šalim se. Ne, moram malo da te zezam. Nemoj. Za malo da sam ne svijestim. A pošto mnogo se zezam, više mi nećete verovati. Šalim se sad. Kaže ovako, svaka ti čast. Vidi, Darko, ja ne znam šta su oni gledanci okomili. Ili na mene. Pa ćeš i ti da odeš u apartman sad. Pa ne hoću da učestvujem. Ja neću da učestvujem. Da, da, da. Ovdje je sedi ovdje. Da. Neco, svaka ti čast. Najrealniji si, najpametniji i ako si mlad. Obožavam da slušam tvoje izlaganje. U sve to mnogo lepo igraš, svaka čast. Ja. Ovo je prvi put od Zadruge 4 da imam pozitivno pitanje. Ne, da lažeš, stvarno. Pa da bar bude ovako da. Lepo. I... Bravo, Keo, što si poslao pitanje. Slažem profila. Juca pisala. Juca pisala. E pa ovako, Micio, Mikice, Donji Čopor, Stavim pošalji poljubac i bahni. Evo ovako, hvala vam. Hvala divnim gledalcima. Ja ću se zaista potruditi da to tako i ostane. I ove sezone, kada sam ušao ovdje i rekao sam da ću ove sezone biti... Znatno si drugačiji nego četvorki. Zato što u četvorci sam imao tu... U četvorci sam imao... Čekajte! I ti, Peco, isto sad te treba konačno. Tako je. Evo ovako, u četvorci sam se više okupirao time da budem isti kao... Svojim ljubavnim odnosom. Ne, da budem isti kao ovi ljudi ovdje, jer sam mislio da ću tako da budem prihvaćeni i da ću da budem, eto, zanimljiviji i sve to. Onda sam shvatio da treba da budem ono što jesam. I onda kada sam ušao ovdje, baš su me novinari pitali da li će se folirati, pošto si proglašan za najvećeg foliranta Zadruge 4, da li će se folirati i ove sezone. Ja sam rekao, pored ovih foliranta koji će dođu sad u Zadrugu 6, vidjet ćete da sam u stvari jedna od najiskrenijih osoba. Sad i jesam takav. I drago mi je što su to ljudi prepoznali. Eto, taj gledalac koji je u stvari postavio to pitanje. Koliko imaš godina ti? 19, 20? 22. Uskoro u maju, 22. I voleo bih da to tako i ostane, baš iz razloga zato što, eto, konačno ove sezone pokazujem ono
što su eto i novinari. Sećam se kada su mi rekli da potičem iz porodice pune ljubavi, koja je očigledno me lepo vaspitavala i sve to. Konačno sad to pokazujem i drago mi je zbog toga. Da. I hvala divni. I vidiš, lepo stvarno kažu da si najrealniji, najpametniji ako si mlad. Znači da ovi mladi ne misle da to što nemaju životno iskustvo i što imaju 20 godina da ne smiju ništa da komentarišu i da komentariš ljude koji imaju 45, 50 ili više godina. Nego, da, taman imam malo, taman sam to da kažem produkciji, da mi stvarno ovako da se srčano, da, kada se iznerviram i sve to, da mi jako često lupa srce, da ne mogu da spavam noći, to Ana zna, žalim mi se i to. Eto, i ovo je neki vid postnika, verovatno. Da, a što se tiče svega toga, drago mi što su gledali. I bili ste zabavni, danas sam proveo kod kuće ceo dan i gledao sam vas, šalto po strijevima i bilo mi je zabavno ono u pušionici kako ste se družili, kako ste prepričavali, imitirali. Da, ekipa. Da. Ovo je Ivan Kulić, vidim, na primjer, Mikicu Ivana Marinković, odmah promenim, razumeš, i tražim koga dalje. Ja bih promenio. Sam vidjeli kako moj drug Dragić pao u depresiju kad Miljana otišla. Odmah ovdje. Ali tema nije Dragić, tema sam jako. Sad se to ne kažem. Da gledalci trebaju da budu... I Sanjo je pokušavao da izimitira, ali nije uspeo taj glas da skine. Ne, nisam mogao. Ne. Tako. Ej, teo sam da kažem da, pre svega... Ja nisam tako, nisam za većinu. Nego za manjinu. A zna se ko vlada svetom, manjina, a ne većina. Tako da svako po svom ukusu i komentariše i bira favorite. I hvala mojima što me podržavaju jer ja znam da su vredni. Možda ih ima 10, ali vrede više nego milijarda. Zato ne stižu lajkovi i tako lepa pitanja. A meni ali znaš šta su mi rekli na početku kad sam se nervirala oko nekih komentara? Kažu na jedan negativni komentar ima 100 ljudi pozitivnih koji te podržavaju. Ja se vodim sada samo time. I što me više pljuju, ja znam da sam više u pravu. Meni je drago što imam, jedno pozitivno pitanje, pa makar to bio jedan čovjek koji je to napisao. I pored svega što će se eto zahvaliti tom gledaocu koji je postavio to pitanje i tim ljudima koji su to lajkovali, želim da se zahvalim svojoj mami koja je rodila najrealnije i najpametnije dete u kući trenutno. Tako da dušebrižnici, uživajte, a ja ću i dalje džuskati i biti pozitivan. I hvala vam. Doviđenja. Hvala ti, Samo pozitivan. Pitanje za Ivana Marinkovića.